Ne mogu da verujem da si se setio kad sam rekao da želim cijel događaj da snimimo. Gde si kamer? Jelbovi, nisam uradila noć. A to zato što Jovana nije imala slobodan tjedan, jer će znaš da su mi uvek izmanikirani. Nema veze, stavi mi ga. Da! Pa će vam. Šta, šta ti je? Koji ti moraš da praviš promen gde god da se pojavimo ti i ja. Da. Ti si kleknu pre Zlatare! Pa ti mogu da vešem perklu. Ti si konstruisala dedu. A zašto je naša veritba konstrukcija? U kom smislu konstrukcija? Ti meni kaži! Pa Ljubavi, rekao sam da ću da te zaprosim da budem osetio potrebu za tim. Znam, ali ja sam mislila da će ti unapređenje probuditi taj osjećaj. Ne pominji mi to slovo u, daj so, aj daj so, daj so! Nemam svoje, pomoli se Bogu! Pomoli se Bogu i tri koraka nazaj. Meni još nije stiga. Dobro, Bobi, nemoj da brineš. Mi smo toliko radili na tome da ja znam da će stići. Da, ja mogu da radim kod ovih biti skunike. Videla sam sina. Da, si videla sina. Dobro, brate, bio sam u teretani, celu noć sam radio zgibove, radio sam mrtva tisanja, 100 komada, radio sam spartance. Jesi primetila? Da. Kako se brzo pomirim, ti ja. Ti meni onako malo mamu, maminu, i ja jedan poklončić. Ti meni mamu i tatu, i drugi poklončić. Ti meni mamu, tatu, familija, 5-6 poklončića i kao rukom odnešeno. Kako se brzo pomirim, ti ja. Jeste. A zašto se ja onda osjećam kao neka petnica? A to praktično nema veze s tim što ja nemam šta da obučem. Nema šta da obučeš. Nemam. Vidi ovu bundu, brate. Pogledaj ovo, nema niko. Kako nemaš da obučeš? I mislim da imaš. Sam šef internacionalne banke sa sedištem u Beogradu. Da ne pominjem ono na slovo U, pa i tek treba da doleći. No, nadam se da ćemo uskoro smeti to da pominjemo, jer to mnogo bolje zvuči nego ovako šef call centra. A ja... A ne smetajte i službeni automobili, ne. Službeni telefoni, pa donesi, pa prinesi, pa raznesi, pa unesi, to ti ne smete. A što ja moram samo da slušam o nekim tvojim ovim team buildingsima, a bodybuildingsima, samo neko buildovanje čovjeka. Kuca, a šifra od Facebooka? A, nisi mi je dao. Pa smo radili zajednički profil ti i ja. Pa što je to slatko. Pa zato smo to i uradili. Nismo, to smo uradili zato što si ti rekao kako ne možeš da gledaš one devojke što se dopisuju same sa sobom. Jo, Bože, kakve bolesnice si video. Ja sam te spasila. Pa ti si car. Ja sam srećan čovjek koji želi bar jednom u životu da provede jedno mirno popodne sa svojom devojkom u tržnom centru, ništa više. Mirno popodne u tržnom centru? Jeste. Aha, može. Duša moja. Gde si, zmajiću, mačko, love? Šta si, žena, majka, kraljica, a? Dobra, ajde, ne znam sad tvoju šifru od te igrice, izgubio sam život upravo. Gotov shopping? Ej, ti si! A ko je to tvoj drugi tigar, jel? Ti si! Čeče, polako, ti nisi kod mame na ručku? Jesam i bio sam na ručku i sve sam pojel. Čeče. I došao sam sa mamom u shopping. Došao si sa mamom u shopping? Da. Znači ovde ti je mama? Moja mama. Da. Moja mama, pa moja mama. Da. Šta je, Ljubavi? To ti je mama. Moja mama. Pa čije drugo? Pa da, moja. Dobro, je li tu ili nije tu? Pa ona. Kako onako, čoveče? Pa i tu je i nije tu nekako leti preko Superman iz radnje u radnju. Ne može da je duvati žena, bre, pokretiva. Znači, danas ja ti upoznam mamu, neće te! Uvijek, nećeš. Niko ne, pa čekaj, pa si rekao da ću da upoznam kad se desi spontano? Pa danas nikako nije spontano, Ljubavi. Kako nije spontano? Pa danas je baš spontano. Vidi ovako, danas upoznavanje i unapređenje, ajde, majmo naše pozitivno, verujem, sve ide pod kontrolom, ajde. Udahneš pozitivno, izdahneš negativno. Udahneš unapređenje, izbaciš trep. Udahneš mene i svoju mamu, tiši. Ime u koje radi da joj ispričam moju priču, vidi ja šta god skuva, meni zagori, ja bacim u kartu. Daj da joj to ispričam, da joj digne malo mora. Ajde, te, ja znam, te, ovako, pa dajte. Imam tremu! Kako te sinoć ne strefi trema kad me onako baneš u pola jedan ujutru, a? Ej, Ljubavi, ja to shvatim kao poziv. Mislim, ja i svi muškarci u teretani ovdje koji su prisutni, mislim, poziv.
Pa vidi, ljubavi moja, pa ti znaš da si ti moja prva prava ljubav. A to je moj posao, ja to moram tako. Tvoj posao? Da. Tvoj posao da se navodiš malo onako masna i da šetaš, ostavljaš masan trak pod teretari. Mi se ovo sviđa. Pa i meni se sviđa Ferrari ljubavi, pa ga nema. Pa hoćeš da odemo do radnje da vidimo da li ga imaju? Ljubavi, ja imam kola. Dobro. Ali ti nemaš bebo, razumeš? Sam rekao nešto loše, ne? A što ja moram da imam bebu da bih imala pekicu? Pa ljubavi, pa nisam ja to izmislio, to piše u knjigama, bre, Freud ga pisao, jebe mi. Ti me ograničavaš. Pa čime te ljubavi ograničavam, pa rekao si da ne želiš da rađaš još. Da onda, ali sad sve moje drugarice imaju bebe. Tatjana i Maja i čak i Kristina. Ko? Kristina. Pa znam šta je, bravo, Dragoslave, ti si u PMS-u. Kako te nije sramota da uporediš sa PMS-om? Meca, ljubavi. Grozan si. Nisam ja grozan, PMS je grozan. Znam ja šta bi ti najviše voleo. Ti bi najviše hteo da ja sad ovo idem da vratim i da uzmem pare nazad. Može. Ne može. Grozan si. PMS. Oj, odjeli. Vidi vam, molim. Ono nenajavljeno obanjavanje pola noći, molim te, zaboravim. Hvala za sinoć. Pa nisam ti ja ove gaki da mi se umiljevaš, znaš? Daj, molim te da ponovim. Vidi ovak. Znači, svaki drugi vikend je kod mene i svaki drugi radni dan posle pet. Daj, molim te da se pridržavamo toga. Svaki oću, ali znači, ja tebi ne mogu da objasnim. On je sinoć bio nesnosan. Ili mi veruješ da sam legla i počela da hrčem i grokćem dok nije izašao na vrata? Polako, pa smo rekli da nema prljavih postupaka. Daj, molim te, nemoj, vidi ovak. Ne mogu da ga podnesem. Ja sam prestala da čupam nausnice pred njim zbog toga. E, to je bio moj prljavi postupak. Dobro, red, ajde. Ajde, molim te se, opusti, pod stresom si danas, vidim. Ajde, samo diši. Ajde, daj da se ponašamo zdravo. Dobro, ajde, gledaj ovako ćemo. Ako mu stigne to unapređenje... Ne. Kad mu stigne to unapređenje, evo, ja ću da ga uzmem... Dve nedelje. Može, značilo bi mi to. Pisala mi izveštaje. I sad ruka nekada to mi je lupila. Odove nas da kaže. Evo, mi će moći. Sad ću da ga sredim. Od 10% da ću vas. Da razete od tog čoveka. To je bio šok. Mada, ipak mislim da ga je Benicica potpuno do toga. To mi sam bila da to mi te je. Prvo da pokažem da ću da... Ajme, ne! Sam malo! Bravo, Saki! Ajde, završi ovaj psihologiju. Ajde. Nemo da paraš ovde, molite. Nemo da ovde, da te dođemo u kući. Čekaj, šta je ovo? Nije, meni nije dobro. Šta, gdje je ljubavi? Pa, pa, pa.
gubica. Vidi ovako, ovo ti je milijonsko selo, znači, svi se znaju, svi sve znaju. Vidi, probajte si. A game over, Mr. Pink! Da, vi ste ovdje, da. Tačno, to, meni ovo bilo prvo sve super. Pa šta si mislio, da možeš da sediš na dve stolice? Možeš jer ti nesnosan. I onda nas dve tako lepo te deli, jel? Ajde, nema ništa da brinuš, nas dve smo stresni. Da, i ovo strašno funkcioniše, vidi, a? Šta si mislio, da nismo provadili, a? Mi smo ti divne žene. Vi ste divno lude žene. Tačno, ali takve si da zbira. Tako je, da. I vidi ovako, ne moraš da nam bez voda, ako hoćeš. Okay. To sam možda hoće da treba. Pa da, ne, ti potoš sa manom i to se nisam šakla u oči. Ajde, ja se ovdje nisam šakla. Ajde, ovdje. Ajde, ovdje. Ajde, ovdje. Ajde, ovdje.